Neka priču ovu čuje svak o patku po imenu Alfred Kvak. Alfred Jonathan Kvak. On živi u ljubkom gradiću, u zemlji gde cvetaju bašte, zemlji iz mašte. Kopnom i pogodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije i nikad ne odustaje. Kopnom i pogodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije i nikad ne odustaje. Alfred Jonathan Kvak. Kopnom i po vodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije. Kopnom i po vodi, Alfred svetom brodi, nikad ne odustaje. Neobična boca. Kopnom i po vodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije. Kopnom i po vodi, Alfred svetom brodi, nikad ne odustaje. Šta ti je, Alfrede? Alfrede! Oh! Izvini. Moraš da paziš. Veoma si ojačao. Žao mi je. Mislim da sam sanjao. To sam i mislio. Vikao si iz sve glasa, Alfrede. Znači, bio je san. Pa, treba da ustaneš. Čeka te puno posla. Kuća ti je pri kraju. Baš sam porastao. Požuri, Alfrede. Nisi hteo da me pustiš unutra? Šta? U snu? Bio je to čudan san? Naravno. Mislim da si nesiguran. Nesiguran? Da. Odrastao si i treba da živiš sam. Ljudi su nesigurni kada promene sredinu ili kada počnu da žive potpuno sami. Tvoj san je govorio o tome, razumeš? Mislim da razumem. Nesiguran sam jer sumnjam da ću moći da se staram o sebi. Ne brini, Alfrede. Moći ćeš. Trudit ću se koliko mogu. Bravo, kako ste? Zdravo, Oli. Dobro jutro. Da li mogu nekako da ti pomognem? To je veoma lepo od tebe. Sitnica. Uživat ćeš dok čitaš knjigu sedeći ispred svog kamina, Alfrede. Imam svoju kuću. Da, šta bih mogao da ti poklonim? Da mi pokloniš? Da, kao poklon za useljenje. Ne, Oli, dovoljno si učinio.
Stalno si mi pomagao. Nemoj da se stidiš. Ništa nisi tražio, prijatelji smo. Ali Vazu za cveće? Henk je obećao da će mi doneti vazu. Stvarno? Već si mi puno učinio, Oli. Dobro, onda ću smisliti nešto neobično. Puno ti hvala. Nema na čemu. Henry je došao da ti pomogne. Hvala ti, Henry. Što treba da uradim? Pomozi mi da postavim lampe. Možeš li da završiš sam, Oli? Naravno. Ovo je Alfredova kuća. Kao klompa. Zanimljivo. Zdravo, Dolfe. Ne viđamo se. Sada konačno možeš da napustiš Henka. Ko kaže da to želim? Trebalo bi. Čudno je da Patak i Krtica žive zajedno. Ako i budemo odvojeni, Henk će ostati moj otac. Još uvek si mala beba. Kaži zašto si došao. Došao sam da vidim tvoju kuću. I šta kažeš? Da razmislim. Da budem iskren, nije po mom ukusu. Ukusi su različiti. Sem toga, izaziva mi zloslutno predosećanje. Hej, prestani, Dolfe. O, Henki, ti si ovde. Znam da si kao mali bio nevaljao. Ostao si isti kad si odrastao. Ja bar rastem, a ti ne. Bezobrazniče. Pusti me, Alfrede. Bedna Krtica. Baš me nervira. Smiri se, Henk. Henry, idem po svoje stvari. Hoćeš da mi pomogneš? Naravno. Imam neko zloslutno predosećanje. Da ne misli da će bataljon đavola da napadne kuću. Bojim se da će kralj biti ljut. I ja mislim. Veličanstvo, Mula Bark i Zane su se upravo vratili. Veličanstvo. Zaista? Da li ste uspeli da je donesete? Ne, veličanstvo. Šta? Nismo uspjeli da je nađemo, veličanstvo. Dojava je bila lažna. Šta? Informacija koju smo imali nije bila tačna. Boca nije bila u tom gradu. Sigurni ste? Potpuno smo sigurni. Pretražili smo ceo grad, ali od Boce ni traga. Ni traga, kažete. A da li znate što treba da uradite? Znamo, vaše veličanstvo. Imamo još 2 dana da je pronađemo. Samo 2 dana. Da, vaše veličanstvo. Mislim da ne razumete kako je ovo važno. Razumemo, veličanstvo. I ne samo mi. Mnogi ljudi su čuli da će, ako ne pronađemo Bocu u kraljevinu, snaći velika nesreća. Loše vesti. Brzo putuju. Ali imamo još 2 dana. Pokušat ćemo da joj uđemo u trag, veličanstvo. Da, ne bi trebalo da ovdje gubite vreme. Idite. Razumemo. O, svemogući Bože. O, svemogući Bože, spasi moj kraljevstvo od zloduha tame, spasi nas. Smiluj se, svemogući Bože. Oče, podeli sa mnom svoje brige, oče. Ališare, mislim da bi trebalo da si u krevetu, zar ne? Ne mogu da spavam dok mog oca muče crne misli. Pa... Dobro.
Imaš već 15 godina, ovo je ozbiljna pretnja našoj zemlji i mislim da treba da znaš o čemu je reč, sine dragi. Onda mi ispričaj, oče. Dobro, sedi tu. Priča počinje pre mnogo vekova. U to doba zemljom je vladao strašni zloduh tame koji je izazivao nepogode da bi mučio ljude. Suše, oluje, epidemije, požare i poplave. Zloduh tame činio sve što je mogao da bi povredio ljude. Najzad njegova zlodela su naljutila Boga koji ga je zatvorio u bocu i tako se mir vratio u ovu zemlju i među ljude. Znači, ta priča je istinita, ali čuo sam da je boca nestala, oče. Ti znaš? Ali to nije sve. Priča tu nije gotova, sine. Postoji i nastavak. Kakav grozan put. Pre tačno 2000 godina jedan hrabri mladić putovao je ka prestonici. Zvao se Alđi. Pretpostavljaš da je on naš predak, sine. Morat ću da prenoćim ovde. Hej, ti putniče! Da li me neko zove? Da, ja. Ovamo, slobodno priđi, uđi u pukotinu pored noge. Ne plaši se. Dođi, požuri. Nalazim se u boci koju vidiš. Šta? U ovoj boci ovde? Mračno je i ništa ne vidim. Stvarno si unutra. Stvarno, znaš, tesno mi je. Učini mi uslugu, izvadi čep. Ali kako si dospeo tu? Mala nezgoda. Hajde, izvadi taj čep. Zauzvrat, daću ti sve što želiš. Jedan zlatnik? To je veoma skromna želja. Onda 2. Ne volim taj broj. Možda 8? Taj broj mi je stran. Dobro, onda 1000 zlatnika. Kakav nagli skok. Dobro, daću ti 1000 zlatnika, a sada izvadi čep. Napokon sam slobodan. Divan osjećaj. Ej, mladiću, volio bih da ti zahvalim. Ali moram da te pojedem. Stani, čekaj! A obećanja koje si mi dao? Ne dajem ni paru za obećanje. Već 8 godina živim zatvoren u ovoj boci. Zato sam odlučio. Poješću prvu osobu koju budem video kada se oslobodim.
To će biti početak osvete onima koji su me zatvorili. Stani, čekaj, moram nešto da te pitam. Šta? Potpuno razumem kako se osjećaš. Zaboravit ću na svoje zlatnike. Naravno. I nije mi važno što ćeš da me pojedeš. Da, dobro to podnosiš. Ali voleo bih pre smrti da nešto saznam. Šta to? Da saznam koliko si jak i da li je tvoja priča istinita. Ja sam najjači. I zaista si izašao iz te boce. Ti si tako veliki, a boca je jako mala. Šta? Sumnjaš u mene? Ne sumnjam, ali boca je veoma mala. Kako si ušao? Objasni mi. Pokazat ću ti kako sam ušao. I? Da li si se uverio? Da li si sada ceo unutra? Da, naravno. Neverovatno. Neverovatno? Hej, šta to radiš? Izvadi čep, molim te. Budalo, možda si jak, ali nemaš ništa u glavi. Upropastio sam idealnu priliku. Da, prilika je propala. Ispričat ću mojim potomcima o tebi. Niko nikada neće otvoriti ovu bocu. Tako ti treba. I gde je ona sada? Ne znam. Dugo smo je čuvali u dvoru, onda je iznenada nestala. I još neke dragocenosti, sine. Ukradeni su? Verovatno. Lopov je odneo te stvari, ne znajući ništa o zloduhu tame. Boca je veoma lepa. Šta bi radio kada bi je pronašao? Stavio bih je na oltar i ceo dan bih se molio Bogu. Zatim bih je zakopao. Da li je boca u našoj zemlji, tata? Ne znam, možda si je odneli nekud. Ako više nije ovde, onda se strahote neće stručiti na nas, čak i ako zloduh uspe da izađe, zar ne? To nije tako jednostavno, sine. Zapisano je da će se zloduh vratiti ovamo bez obzira na sve. Pitam se gde je boca sada? Zdravo, Oli. Bravo, treba mi jedan lep ukras za dnevnu sobu. Onda izvoli unutra. Imam zanimljive stvari. Šta misliš o tome, Oli? Nisam siguran. Pogledaj ovo. Prava retkost. Da li imate još nešto? Pogledat ću. To je za poklon? Izvinite, šta se nalazi u toj boci? U toj. Upravo sam je kupio na pijaci. Čovek koji mi je prodao rekao je da je u njoj zli duh. Zli duh? Šalio se? Možda se zaista šalio, ali lepše zvuči ako kažem da je duh nego običan div. Da, slažem se. I zaista je neobična. To se ne viđa svakoga dana. Koliko košta? Otkrili smo je, vaše veličanstvo. Bocu, govoriš o boci, gde se nalazi?
U zemlji okeani. Da, ne zvuči mi poznato. Izgleda da je informacija pouzdana, veličanstvo. Ne želim da vas požurujem, ali treba da je donesete do ponoći. Naravno. Sudbina zemlje je u vašim rukama. Valjda vam je jasno? Obećavam da ću je doneti po cenu svoga života. Učinit ćemo sve. Dobro, s mesta krenite u okeaniju. Hvala, Oli, baš je neobična. Nemoj nikada da izvadiš četak. Utra se nalazi zli duh. Zli duh? Samo se šalim. Tako mi je rekao starinar. Zaista je čudna. Hvala ti, Oli, baš mi se dopada. Pridruži se ostalima u dvorištu, Oli. Važi. Postaje sve mračnije. I Čilim je usporio. Nadam se da smo najzad stigli u okeaniju. Hvala, Henry. Da imaš šta da čitaš ispred kamina. Naravno, volim da čitam bajke. Ja volim. Leteći Čilim. Bilo bi zanimljivo imati ga. Dobro, sledećemo. Alfred je veseljak, veliki veseljak, raspoložen je čak i kad je crno sve. Ponekad je tužan, ali kad je tužan, ubrzo mu lice osmeh prekrije. Alfred se igra, voli da se igra, dete u srcu dugo bit će još. Nestrašan je retko, ali čak ni tada ne može se reći da je momak loš. Uloge tumačili Violeta Peković, Nebojša Burović, Tatjana Stanković, Goran Peković. Prevod Neda Kovačević. Songovi Željko Amigo Plivelić. Majstor tona Nebojša Burović. Izvršni producent Vladan Čkrkić. Ako vam se dopalo i volite nas, dođite nam opet, čekamo vas. Obrada BK Televizija.